Evo, danas je malo radno. Da vidimo taj lažnjak. Oh, šta tu piše? Ma ne, to je lažno. Možda je ovo bolje. A i deda nam je nešto poslao. Joj, deda, pa što pišeš ime? Ali dobro, ima ovo. A možda je bolje ovo. Dečki rade još. Radimo na istovaru. Dobro. Šta je to? Thank you and good night.